Ako doručak ja želim vruć, madam Kart novac tražit će. Ja moram sama da donesem, štala jako daleko je. Hladno je i vlažno je, na tanjiru omlet je. A ja maštam kako spavam, još u krevetu lepo je. Stvarno, stvarno. Ali u redu je, mislim, navikla sam. A ti? Pa? Za doručak pozvonim ja i već nekoga donosi. Na čacni on je srebrnoj, a tu su i kolačići. Dok jedem ja svira muzika, zabavljači pevaju. A ja radije bih čitala ceo dan nego bila tu. Ja sam ko ti, Jesi? ti si ko ja. Mi iste stvari želimo. Da budemo negde gde snovi živi su. Da ja sam baš kao ti. Bi mislila ja nikad ne bih, al sada srele smo se i znam. Jasno je to, baš kao sunca sjaj, da ti si baš kao ja. Dakle, ti si pevačica? Ne, ja radim u Madame Karpinom zatvoru. Mislim, radnje za haljine. Volim Madame Karpine haljine. Ja sam napravila tu koju nosiš. Ti si ovu napravila. To mi je omiljena. Dizajn izgleda tako komplikovan. Ali stvarno nije. Tkaninu prvo uzmem ja, odaberem pravi kroj. Krajeve ja ušivam i haljina je to. Nju nosim ja, kruna mi ne treba, po sobi plešem ja. Život bez mučenja i zabrana, to je san koji sanjam ja. Ali nikada ne bih rekla moje majci. Ne želim da je razočaram. Razumem potpuno. Ja sam ko ti, tačno je, ti si ko ja. Ista baš, shvatamo odgovornosti. I radimo ono što moramo. Da ja sam baš kao ti. Ja sam ko ti, ti si ko ja. To mogu svi baš videti. Srce što kuca, istinu govori.